Golija je jedna od najlepših i šumama najbogatijih planina u Srbiji. Zbog očuvanosti prirodnih i kulturnih vrednosti upisana je u UNESCO-vu svetsku listu rezervata biosfere. I upravo zbog svih ovih odlika, Golija je tokom prošle godine bila jedna od najposećenijih destinacija koja pruža kvalitetan, ali pre svega bezbedan boravak. Nigde nije lepše nego ovde, obožavam Goliju. Jedinstvena planinska lepotica Golija nakinđurila se prirodnim lepotama na čak 100.000 hektara, pa je zato više od 70% teritorije proglašeno parkom prirode pod zaštitom države. Turisti su oduševljeni sa gustom šumom, bujnim pašnjacima, izvorskom vodom, pored svežeg vazduha, zdrave hrane. Na raspolaganju su nam i brojne aktivnosti kako bi to bio i aktivan odmor u prirodi. Golija je još uvek turistička nepoznanica, ali se svakim danom obogaćuje novim sadržajima. A lepote na kojima priroda nije štedela, na svakom su koraku. Jedan od najposećenijih lokaliteta je Dajićko jezero. Ona je dužine između 10 i 15 metara, dubine je oko 3,2 metra. Nalazi se u gustoj i četinarskoj šumi. Zima na Goliji posebna je priča. Snega uvek u izobilju, a staze koje je priroda izdvajala idealan su prostor za skijaše. Ovde se mogu napraviti prvi koraci na skijama, ali šansu da pokažu svoje umeće na snegu imaju i mnogo iskusni skijaši. Vodim se sa drugarima i skijamo se svi zajedno, pa onda odamo na pauzu, malo se poigramo u snegu pa se ponovo skijamo. Mislim da je manja gužva da sad bar bila nego na Zlatiboru i nekako se osjeća neka prijatna atmosfera, neka domaćinska. Sama ova situacija zbog epidemije nam je i doprinula da imamo dosta više turista i zadovoljni su i uslovima i samom stazom i vremenskim prilikama. A kada se nadišete svežeg vazduha i umorite od skijanja, ljubazni domaćini potrudit će se da vas ugoste najkvalitetnijom domaćom hranom i uslugom za pamćenje. Gosti koji dođu ovde mogu da očekuju vazduh, četinarsku šumu, skijanje 250 metara od nas, domaću hranu, smeštaj ugodan. 90% ili su stari gosti koji su bili letos ili gosti koji su na preporuku. U Goliju se zaljubljuje na prvi pogled, ali ta ljubav traje do kraja života. Na ovoj planini još uvek nema velikih hotela. Apartmani i bungalovi pružit će vam udoban, ali pre svega bezbedan odmor. Golija je jedna od možda najbezbednijih planina kada je u pitanju COVID-19 i ovo može biti i poziv svim potencijalnim turistima da dođu ovde, da ovde uživaju, jer ovde je bezbedno na visokoj nadmorskoj visini sa zdravom hranom, zdravim vazduhom, čistom prirodom, divljom prirodom, potpuno bezbedno mogu da provedu svoj godišnji odmor. A svi oni koji su odlučili da uživaju u netaknutoj prirodi, zdravoj hrani, da se druže sa ljubaznim domaćinima, pravo je vreme da krenu na Goliju. I naravno, putujte bezbedno, držite distance i nosite maske. Za Pink televiziju, Vukica Lazović, Glas Zapadne Srbije.